Привет, друзья, ты дай 5 из 20. Я сама проустала. Главное, причем тихо, с обзором на мой брат спала. Иначе, но мне около мне было бадно, но я тупо пала 10, так вот не знаю, что ću raditi. Тупо пала 10, мислим, сад чак да се обучим, да се спремим и за то. Па, ćemo onda идти на базен. Главное, ništa с обучением, чувствам се я, но за početak, да следующий дан, данас je среда. Danas je inače 17. jul, mi smo tu do smisla da ćemo u nedelju, imamo mi još par dana ovdje. I ćao, uglavnom da vam se malo javim, sad je 8:23, uglavnom moj brat još uvijek spava, moj mama i tata su sada na Ridikovcu, inače otišli su još ranije, tako da sam se ja dosjetila da vam to pokažem. Pošto ja to jedno što da radim, pa rekao je da ako vas zanim, pošto su jako lijepi snimci. Pogledajte kako je lijepo. Inače, ja sam u mom bratu poslala. Onda su ih pratili neki jarci. Pogledajte. Instagram profil. Evo, pogledajte. Jako je lijepo. I ovo je isto taj vidikovac koliko se meni čini. Pogledajte koliko je lijepo. Sad ću vam jednu zdravu opciju za doručak, mislim zdravu, koliko može biti zdrava, ali pokazat ću vam. Ali pre toga idemo zajedno da se spremimo. A sada ćemo da uradimo neku kao jutarnju skincare rutinu, ali pošto idem na doručku, ja mi ništa specijalno neću ni da radim. I tako da sada, pošto je rano ujut, mislim rano 8:30, i to ja ću danas samo da očistim lice, neću ostavim u kremu, pošto ću sad malo stavljati sve jedno zaštitni faktor i sve to. Tako je lijepo na polju, znači vi nazvate koliko je na polju već sada lijepo. I ovdje su noći toliko prijetne, znači prelepo je. Dok samo kod nas ne može se diše. Idem sad da isprem lice i onda vam snimam doručak, pa ćemo kasnije da se oblačim i sve to. Evo ga puding, da vidimo kakav je, rekao je već 17:07 je danas. Da vidimo da li što mi valja. On izgleda kao sir, ljudi moji, iznutra. Lijep je, dobar je. Dobar je. Ništa. Neka mi Bogu pomoći, nadamo se da je ukusno. To je da ne je isteklo rok. Ove će pođeći su u pitanju, neke kranče. Ima pistači, ne znam, urma, ja ne volim sušenu urmu, tako da što da mi ne padne. Bar ako ništa lijepo izgleda. Ako nije uskusno, znajte da bar lijepo izgleda, ja ne volim sušenu urmu. Šta si smrlja, baš mi je palo. Inače, malo mi je pale, malo su mi je pale bolnice. Ovo mi je strašno, hvala Bogu, zatvorila su se. Znači, sam tamo ko par 52. Evo ga, ljudi, sve se to da počestiti. Evo sad da pokažem moj finalni rezultat doručka, koji se nam da nije istog roka. Tam naradam, ispod je jogurt. Od odgo su pohuljice, prelepo. Idem sad da uživam da jedem, pa se javljam kasnije. Još jednom. Evo ga, ovo neće uvaziti jako što. Inače, sad smo uzeli ručak, sad ćete vam pokažemo. Uglavnom smo uzela pileće bijelo meso, inače u pitanju je restoran Gozba. I stvarno je prelepo, preporučujem vam, mi smo ovo već prošli put jeli, tako da, eto, jako nam se svidjelo, tako da, eto, ako dolazite ovdje, probajte od njih, stvarno jako dobro. Ćao ljudi, ja vam se malo javim, nisam se javila, idemo na centar, opet kao juče, bit će neka svirka. Sada sam pokažem moj outfit. Vidim je dakle ova haljenica obična. Dužna sam da vam kažem kako mi se svidio doručak. S obzirom da smo danas, da smo ga juče zajedno pravili. Inače, sada prskam ovaj od Velne Body Mist. Bio je okej, ali realno onaj puding, pošto nema šećera, nije toliko sladak. Tako da po meni baš i ne ide. Ukoliko lijepo meriš ovaj mist. Baš i ne ide uz onaj, kako se zove bože, jogurt, one pohuljice, ali sam jogurt je prelep. Prije ćemo sada još malo, tako ću vam snimati i kasnije. Vidite, ja sam inače uzela ovaj Baba Lofa Kinder, inače, tako da sad ću vidim kakav je dalje dobar. Dobro jutro svima.
svima. Mi smo malo pre ustali, spremili se i sada idemo u kućinu, tako da ću vam sada sve to snimiti. I sada smo upravo došli u jedan muzej na otvorenom. U pitanju je Staro selo i ovdje je zapravo prikazano kako su nekada ljudi živjeli, kako su im izgledale kuće, učionice, ne znam, pekare, prodavnice, tako da sada prvo ulazimo u jednu kuću, kako se zapravo živjeli, kako je to izgledalo. I ovako izgleda unutra, kako je izgledala kuća. Kao što možete vidjeti, ovdje sve. Prejelo, spremalo, vidite kako je lijepo ukrasi, ovako izgleda. Ovdje je izgledalo i ovdje krevet i za malu pipu, ovdje je veći krevet, ovdje je sto za jelo. Evo, ovo je sljedeća zgrada, možete pročitati ukoliko vas zanima. I ovako izgleda unutra, a pogledajte, to su bile njihove stvari, kreveti. Sa tečicu, igračkice, odnosno vaja, što se koristilo. Tako da to možete vidjeti. Evo ovako je izgledala jedna radionica. Možete da vidite. Ovo su sve stvari, sve to što je bilo potrebno za rad. A sada prelazimo na kuću sa krstavima, to je broj 6. Ovdje je broj 7 kuće, znači ovo je sve, gdje se mi sad trenutno nalazimo cijelo jedno imanje, kako je zapravo živjela jedna porodica. Pa kasnije prelazimo u drugo imanje, dakle ovo je sve jedno imanje, sve ove kuće što ćete sada vidjeti. Ovo imaju dva krsta, inače ovako su zakivali crepove, kao što možete da vidite s ovim. Ali možete da vidite, mislim da možete. Eto, sad prelazimo na zgradu broj 7. Znači da ide slobodno. I evo je dakle mlekara, kako je to izgledalo. Evo vidite. Ovako izgleda uren, odnosno pekara. Možete vidjeti ovdje inače pijeći sa kojim su oni pravili hleb. Ču ovako je to da vam pokažem. Ovoga, broj 9. Idem sada gore. Da vidimo kako je to izgledalo. Ali vam samo prikažem ovako. To izgleda. U pitanju je ambar. Evo sad smo došli do prve učionice, dakle možete vidjeti ko su bili prvi učitelji, uglavnom su to bili sveštenici. I sad ću da vam pokažem kako je izgledala prva učionica, inače možete vidjeti ovdje skamije, tablice, dakle oni nisu imali sveske, ovako je izgledala njihova dječka turba. I uglavnom, evo je računaljka kako je velika, izvečka. Dakle ću da vam pokažem unutra kako izgleda, inače ovo je sve inače, dakle je fascinantno što je stvarno sve ovo doneto iz sela u okolini Zlatibora, dakle sve ove stvari koje su se zaista nekada koristile i stvarno je prelepo vidjeti eto kako je to izgledalo. Inače jedno zanimljivo je, malo prije ste vidjeli, bio je tu RTS program, tako da su snimali, inače, tako da, kao snimali su nas za jutarnji program, znači. Ali, eto, ako ste u mogućnosti, ako vidite program, znajte da smo to bili mi. Mi
se sutra, inače sutra je subota. I evo nas, sad smo upravo stigli do zgrada iz Čičkove. Mislim, zatvoreno je, a ne može da se uđe, ali ja to čisto vam pokažem. Možemo sad idemo dalje. Ovo je koliba. Ovako je izgledala njihova koliba. Ja ću vam pokazati prilike. Tako je izgledala jedna kolibica. Je se pojela stoka, inače. Kao što možete da vidite. Zato idemo sad, imamo još ostalih pomoćnih objekata, odnosno kako je sve to izgledalo, tako da je tako ste mogućni stvarno posjetiti, u pitanju je muđeno otvoreno staro selo Sirogojno, tako da ukoliko ste u mogućnosti posjetite, vrijedi 500 dinara, inače porodična karta, tako da, eto koga zanima, da vam čisto kažem tako neke osnovne stvari. I sada se vraćamo nazad ovdje prosto, pošto smo mi samo nazivali pravo, želimo da opet dobićemo ovo neko drugo imanje. Ovo možete da pogledate kako to izgleda. U stvari nam smo ovo već imanje obišli. Ok, ja sam možda pogrešna, sada se izvinjavam. Tamo je ja i orijentacija. Sada je već oko pola jedan. Tako da sutra, znači kada dođemo, vjerovatno ćemo biti samo u apartmanu ili biti malo na bazinu, vidjet ćemo, pošto jako lijep dan, topao, onako predivan, stvarno, tako da to ideće. Nešto uživajte još malo u ovome, sad neću ništa pričati, samo ću vam pustiti ono, par kadrova iz tih kućica i ja bit ću vas onda kada krenemo kući. Ovo je uljanik, ovdje to je stari naziv, za med je ulje, to je jako zanimljiva stvar, možete vidjeti. I zato je i nastao naziv uljanik za nadkrivenu policu na kojoj inače stoje pletene košnice u kojoj pčele ulivaju med. U pitanju je trap. To je trap u muzejskoj postavici je rekonstruisan objekat. I u njemu se inače tokom zimskih perioda čuvaju namirnice, dakle koje rastu kao što je šargarepa, ne znam, krompir i tako. Ovo je vajat. Ako izgledalo prelepo. Evo možete pročitati. Mislim, ja vam govorim ukrlo, tako to je neka osobina iz 1903. godine. I to je prvo po kojem je dođen da zapravo da inače žena u zadružnom domaćinstvu može imati i po nešto sobstveno imovine kojem samostalno dakle raspolaže. Vidite kako je izgledao duvan. Dućan duvana iz 1916. godine. Ovdje je mlekar. Dakle, obično da se zapravo pravilo mlečni proizvodi iz 1925. godine. I ovo posljednje, ja mislim ili nije, a ima i tamo još. Ovo je zgrada, skrivnica. Tako izgleda. Jako, jako lijepa. Sada smo došli do vodopada, uglavnom završili smo sa onim otvorenim muzejem i sad smo došli, već sam rekla, do vodopada, tako da se ovdje malo još šetamo i onda krećemo stvarno onda nazad. Ćao svima, dobrodošli svi u novi dan. Danas je subota i još danas ostajemo na Zlatiboru i sutra idemo. Uglavnom, ja sam sada upravo spremila, vidite kako je slatko vaš nalic, uglavnom stavila sam je sada, ne znam da se vidi. Ali stavila, ne vidi se, nema veze. Uglavnom stavila sam tuš nalicu, eto čisto tako prosto da mi bude tu, s obzirom da mogu tamo taj nazim pokupiti, da nosim kosovo i se vidjela, to ovako čak može da se nosim na jedan način.
Uglavnom, sada idemo, mi ćemo gledati cijel dan vratno na bazenu, prosto doćemo u kući pa ćemo da se odmarimo jedno opet na bazen, s obzirom da ne želimo da iskoristimo još ovaj dan.